Juče je, gospodine Markoviću, počela isplata, kako je saopštilo resorno ministarstvo, učeničkih i studentskih stipendija. Evo da kažemo neke podatke o tome kakve situacije i kod nas, ali i o visini ovih stipendija. Evo, zvanično ministarstvo je dalo zvanične podatke koliko stipendije i kredite za učenike su odobrili, koliko za studente. Pa evo, možemo da damo taj podatak, a to je da svake godine se raspisuje, znači, konkurs za učeničke stipendije za 4000 novih korisnika. Ukupno je ove godine odobreno 12.052 učeničke stipendije. One će krenuti od danas sa isplatom, iznos isplate je 5400 dinara, isplate će se vršiti za 2 meseca, znači u dvostrukom iznosu će se vršiti. To je ono što se tiče učeničkih stipendija. Što se tiče studenta, svake godine se podnose zahtjevi za 12.000 novih. Mi po izjavi ministarstva imamo već 20.747 stipendija, znači ima dosta kandidata koji ispunjavaju uslove i onih koji već koriste pa imaju pravo na produženje korištenja studentskih kredita i stipendija. Iznosi su 8.400 dinara mesečno i oni će dobiti 2 isplate od 1 put. To je nešto što je, da kažem, na nivou ministarstva prosvete. Nešto što bi bilo interesantno za nivo našeg grada, to je opštine cele. Mi imamo, znači, podnetih, ja govorim o novim zahtevima, ove godine što se tiče učeničkih stipendija imamo negde oko 272 zahteva. Šta je tu interesantno reći? Otprilike oko 42% učeničkih stipendija se odobri na teritoriji opštine Pirot. Zbog čega? Da li to znači da ima nekih banalnih grešaka zbog čega studenti i učenici kasnije ne mogu da dobiju kredit? Mi imamo preko 10% samo greške koje načine roditelji prilikom popunjavanja Bez obzira što postoje uslovi da učenik, odnosno student dobije... Apsolutno. Znači, za nekoga za koga ne postoje uslovi, mi odstranjamo to stavljeno. Međutim, ljudi dođu ovde i verovatno mnogi koji dolaze ovde, oni znaju, ovde postoje stojice sedmo, čak i koleginica tu im pomaže, daj da popunimo. I kada ostane banalna stvar, da treba da očita podatke iz lične karte, oni ne očitaju, nego iskopiraju i zbog toga budu odbijeni. 10% takvih ima. Znači, 27 njih ima odbačenih zahteva samo zato što je jednostavno neispravno uradio. Administrativno je. Tako, ili je netačan JMBG, ili jednostavno lična karta nije očitana, nego je kopirana, a trebalo je da bude očitana. Ovde imamo čitače, ovde gledamo sve da im to završimo i kada odavde izađu, da odnesu samo u školu i da tamo predaju, da škola popuni obrazac i to je kraj. Ovo je dakle jedno vrlo praktično upozorenje onima koji budu konkurisani kasnije, kada naredne godine, dakle, da ne prave ove prostorne greške. Da vam kažem, ja insistiram na tome upravo zbog toga, ja od toga nemam ništa, ali ja insistiram na tome da kada ljudi dođu, da budu ozbiljni, da sedne, da popuni ono što treba, ovde ima prostora, ja imam strpljenja za takve stvari, po dvoje, troje uporedo mogu da posmatram i da gledam, da savjetujem, da uradim, ali sve zavisi od ljudi, kada odavde izađu, oni ne završe svoj posao. I to su stvari koje, da vam kažem iskreno, i mene kao nekoga ko pokušava da nešto učini za tu decu, jednostavno nemam efekt. Kod studentskih kredita i stipendija mi imamo izuzetno visok procenat ovde u Pirotu, 69,90% podnetih zahteva se usvaja. I mogu da vam kažem da upravo način na koji se pristupa i kojim pokušavam da radim, mislim da ne mora za više, ali sigurno za 40-50% mnogi dobiju upravo zbog toga što insistiramo na tome da zahtev bude urađen kako treba, i da sa konkurisanjem ide kako.